oči. Dobar dan. Peca ovde, zdravo. Pa evo, tu sam nešto, malo se kao odmaram I eto, za sutra se dogovaramo. Čisto da se, ono, dogovorili smo se da se čujemo. Važi, znači, vas je koliko, otprilike, 15-ak? 15. Eh, dobro, Vera. Pančo, zdravo, Peca ovde. Pa izvini, nismo se čuli par dana, ali ja računam ti si mi, kako kažem, oslonac, ti si mi pozdan. Znaš da smo pričali za ovo udruženje, sto sutra dolaze, dolazi 15-ak žena. Ima i mlađe, ima i 50-o, i 60-o, i 70-o. Znači, sutra se sredi lepo. Božice, zdravo, Peca ovde. Jesi ti, znači, za sutra siguran u 11 sati? Slušaj, imaš odelo? Ako hoćeš, imam neki sako da ti pozovem. Znači, onako lepo se sredi, nemoj zube u čaši da zaboraviš. Sad nije zima pa da smrznu. Slaviša, ti si. Onako lepo se obuci kao da ideš na svadbu. Grlo podmaži, pripremi, pesmu smo se dogovorili. Halo, Saša, zdravo, Peca ovde. Dobro, starije su malo, ali sve su slobodne, znači, u redu. Naći ćemo za tebe, znam, ti si najmlađi, znam. Dobar dan, Ivice, ti si. Znači, onako, sredi se lepo. I u 11 sati, molim te, budi tačan, znaš, da ne ispadne žene došle, a nas nema. A kaži mi, da ne zovem ovog Jovu, tvog drugara, misliš da je stidljiv, da neće da dođe. Ali pazi, gledaj, mi smo u grupi 15 i žena je 15, znači. Gledaj, Gorane, ja tebe znam godinama I mislim ti si okej, samo isto si stidljiv kao ja. Ja se sakrijem iza harmonike, pa pazi, te žene žele društvo, a I mi želimo njihovo društvo, znači. Znači, imamo dve strane koje žele da se sretnu, znači. I sad, znaš, one su došle nama na noge. Gorane, stvarno računam na tebe, ti si mi ozbiljan kandidat. I drugi su ozbiljni, ali ti si... Važi, ali molim te, dođi sutra, znaš, dolazi 15 žena, a mi ne može se skupimo 15, znaš. Ja u životu, do kraja života ne mogu tu sramotu da ja podnesem. Izvinite, treba mi šaća bosanac. Da ne bude došle žene, znaš, a mi ne možete skupimo 10. Samo još da bude sunčeno vreme. To prva grupa su svi. Ajde, važi. Kada me pušku stavim, na ženiku zaboravim. Kažem sebi, bit ćeš lovac, makar ostao udovac. Staru pušku popravit ću, dobro kera nabavit ću. Ženu nemam, kera biram, uopšte se ne sekiram. Uvek ja ću lovac biti, ostano se oženiti. Uvek ja ću lovac biti, ostano se. Uvek ja ću lovac biti,
zato ja imam. Dajte kišu. Dođi ovde, ajde, evo. Ne, beži mi tamo. Uzomi. Ok, ok. To je kao ljek. Ne. Par mi. Da, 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 da. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, malo je kišica omela naš plan. U stvari, meteorolozi su krivi. Znači ovako, da ne bismo ovde se smrzavali, tu imamo u selu jednu malu kafanicu. Ljudi su se potrudili onako skromno, to je, mislim, zatvorenog tipa. Znači, da se družimo uz orkestar, da se malo zagrejemo, da se opustimo, da nadoknadimo ovo što smo se smrzavali. Hvala, da krenemo svi zajedno autima, kombijem, kovićima.